Gospodine Stolica, pre svega čestitke, imam nekoliko pitanja. Prvo je, da li je potraga za bonus igračima posle večera završena? Hvala vam na čestitkama. Dobro, važno je da smo pobedili, to je prvo ono osnovno, da smo otvorili dobro prvenstvo. Mnogo smo improvizovali, mnogo stvari koje, nažalost, nismo trenirali. Teren nije dozvoljavao da se igra neki bolji fudbal i to mi je nekako najžalije. Rezultat je dobar, rezultat je koristan, igrači mladi dali golove, sve to lepo. Međutim, mislim da glavni smisao je da gledalci uživaju u malo boljem fudbalu. Osnovna stvar, mora sredimo terenu. Ukratko, uzeli ste mi dva pitanja, pošto je naravno bilo kako je bilo igrati na ovakvom terenu. Niste igračali, da li ste mogli da implementirate ono što ste hteli danas na ovakvom igralištu? Pa ne, jasno je da ne ono do kraja kako smo hteli. Ono što je važno je da su momci pokazali taj karakter koji imaju, a to je da su se prilagodili uslovima. Međutim, mislim da nije suština prilagođavati se različitim terenima i sve ono što radite negde u pripremama, u nekom periodu gde pripremate ekipu da bi gledalci uživali u dobrom fudbalu, vi ne možete da spojite dva, tri pasa zbog terena i takvih stvari. To je za mene nedopustivo. Međutim, sad to mogu da kažem posle pobede, da je slučajno bilo drugačije, ljudi bi rekli smeta vam teren. Ne, svima smeta teren i svima treba da smeta teren i svi treba se potrudimo da ovakvi tereni moraju da se poprave. U Nišu, da li možda možemo očekivati Dijabate na terenu? Još je daleko Niš. Dobro, vidimo se Niš. Danas ćemo slaviti, a posle ćemo da vidimo. Dobro, hvala puno i srećno u nastavku sezone. Hvala vama, hvala vam.